Ufanjaju something. Danas su se vratili nazad našoj Jevrosimi i njenoj mnogobrojnoj deci. Što se trenutno dešava kod Jevrosimi? O Bože gospode. Znači, tek što sam krenuo s njima, morali su odmah da stignu notifikacije. Dobro. Samo još fali, eto, meteor da pane. Znači, ako god da krenem da snimam, moraju da prolazi neka kola ili da neko zove, neko da me traži, da stižu neke poruke, nešto, smak sveta, bukvalo, znači ja ne razumem, a sad je, ja snimam u 12 uveče, a meni ljudi šalju poruke, znači strašno. Dobro, nego da se vratimo, danas je nova godina, u prošloj epizodi, šta sad ti plačeš, majko moja? Srećan, okupan, toplo mu je, vatrica, i on baca tantrum. Malo je gladan, trebamo da kupimo još jedan krevet, ovo više je neizdrživo, ovo je normal, poor, okej. Pošto su stalno bili praznici, Jevrosima je samo pravilo ove kao ove svečane jela. Da, kao što rekao da se danas oni slave novu godinu, što u suštini slavi samo Jevrosima, jer oni su previše mali da bi slavili novu godinu, jer to nije kao kod nas gde za novu godinu dolazi Deda Mraz, kod njih se to dešava na Božić, ili ti u Simsu je to Winterfest, zato i dalje imamo ovu jelku, koja je polu dekorisana, nije u potpunosti, ona je nešto, a dobro, kao dekorala smo svu kuću, znači ona mora, šta još, party spirit, znači da pustimo neku muziku, već se pušta muzika. Ajde, isključit ćemo, pa ćemo uključiti, možda će se to... Šta je ovo, Amerikana, kada se to računa? Ne, znači mora da plešu s tu muziku, treba napraviti resolution, znači neki cilj koji želi da obavi i da broje do 11, znači da odbrojavaju 12, ponoć. Ne znam što se ovoliko zbunio, bož sačuva. I pre nego što nastavimo sa ovim, lajkujte, šerujte video, ja sam ovde pozadi posadio neki krokus flower, što ja ne znam šta je. Tako da imamo uz ove begonije, kako već mi kažem na srpskom, da ima i to cveće, pa može ono još da sadi tog cveća. Ovde pozadi neko povrće, mada nešto to ne uspeo, ovde je neko smeće i dalje su ovde ovi polugoli patuljci. Tako, to je trenutno stanje. Znači, treba ona da proslavi novu godinu, ova deca isto malo da porade na svojim veštinama, ona samo da nauči još malo da sedi na nošu i ona može da postane dete. Znači, Nikita će u ovoj epizodi postati dete, dok Marko je tek na početku, tako da on još ima vremena, a mali Božidar koji je rođen na Božiću, on i dalje mala beba i čekamo kad će biti njegov rođen je danas, navodno, ne, da jeste, a sutra je već Nikitin, znači već je vrijeme da Nikita poraste, on želi da spava, tako, mislim, ja ću sad ovo da ubrzam dok se Jevrosima i probudi, dok oni sve reše svoje potrebe, da možemo da nastavimo da radimo ove tradicije za novu godinu. I evo, napokon je Nikita usavršila, pa dolazi nam s njim, sa Serđijom imamo dete, tako da ga nećemo pustiti unutra. U stvari, pada sneg, pustit ćemo ga, ajde, kasnije. Send home. Come in, invite in, okej. Valjda će on ući sam od sebe, ne bi. Da, kao što rekao, znači Nikita je usavršila odlaženje na nošu. Mislim da sad možemo u stvari da otključamo sva vrata, jer ja sam, mislim, se stavio kao da ne smije da dođu vampiri, jer su oni stvarno jako dosadni.
Znači, stvarno jako dosta. Evo dole, evo i beba plače. Znači, Nikita sada mora da napravi tortu, ne Nikita, bože. Evrosima mora da napravi tortu za Nikitu, da bi Nikita mogla da poraste u dete. I to ona sad trenutno radi, molim te. Nikita radi nešto drugo, pusti majku da napravi tu tortu i da onda može da se bavi i detetom. Oba je napokon uspeo, sad može i da uđe jer smo otključali sve. Možda će i onda se bavi s detetom. Jel to, jel Božidar njegovo dete? Čije, ko je njegovo dete? Ser, ne. Jel njegovo dete? Na ovoj hvaki, a ko je ovo? Ove sjeđe, Bože, izgledaju isto. Božidar je možda njegovo dete. Ja se više ni ne sjećam, jeste imamo samo troje deca, ali ja se ne sjećam. Uopšte... Ko je čiji otac? To, mislim, žao mi je. Ja ću ovo isto malo da ubrzam, jer vidim da su zapeli. Eto i on je tu da slavi sa njima. Evo. Nikita aged up. Nikita je kleptomanijak. Divno. Okej. Bone streaks in the symbology panel. Happy toddler. Dobro. Znači ona je bila, imala je srećno detinjstvo. Zbog čega će ona mnogo bolje napredovati u životu. A sad... Ovo ne možemo da izaberemo random, tako da ću izabrati mental. Sorry, koja je ona imala najveće ove skills? Ja se ne mogu setiti. Ona je inquisitive, što, pa da, mental, mislim da je mental najbolji za nju. Da se time bavi. Jer je bila inquisitive, kleptomanijak, pa to je whiz kid. Može da bude smartest kid in school, mislim da je to za nju, nema potrebe da mnogo razmišljamo o tome. I evo i to je naša Nikita. Možda možemo da sa njom poradimo na tome da je obučemo u nešto lepše, ali možda su ovo samo pidžame. Tako da nema veze. Ja ne znam zašto mi Sims daje ovo dostignuća kad svakako neko otvori u pošti taj, a ne, okej, okay, ne, mislim da je odmah stiglo poklon njenog oca, nebitno. Ne znam zašto mi daje ovo obaveštenja, ova dostignuća, ne, okej, okay. Dobro, ne, nema veze, sljedeći put ćemo napraviti novu tortu. To je najmanji problem. Ona želi neku zabavu. E sad, kad imamo Niki... Trči li trči? Nikita je sada dete, ona... Danas je subota, ne znam da li uopšte ima domaći. Ovo je nešto, ovo su knjige za decu, ovo je ne treba. Ona može i sama sada da se brine o sebi, što je za nas super. Može sama da se istušira, da... Pa mislim da se bavi sa sobom, bukvalno, ne moramo da toliko brinemo o njoj, može sama sebi da napravi hranu, sama da se okupa, sama da legne, spava. Treba da joj nabavimo neki krevet, gde će ona da spava. Sad ću ja to da sredim sve. Kasnije ću ja smisliti neku bolju organizaciju za sam ovaj nameštaj, gdje će šta stojati, ili možda ću im čak i proširivati, menjati kuću, nešto raditi u budućnosti, ili čak da možda će doći vrijeme da treba da kupe novu kuću, tako da to možemo da uradimo isto. Nego da se vratimo u šta trenutno Evrosima radi, o njoj treba neka zabava, tako da molim te pleši. Bliši na moje oči. Šta ona... Ona je spisateljica.
Dobro, nego šta ono još treba da raditi, treba to ima televizor u ovoj sobi malo i za decu, tako da to će moći da uradi. Nikita će biti s ovim gagavcem, znači sve dece će biti tu. On to go over to his, ne, ne želim da idemo kod tebe, Joaquin. Ja sam stvarno zaboravio čiji je dete Božidar, ali mislim imamo Malcolm, Knox. Pa možemo da imamo dete sa Knoxom. Malcolm je odrasla osoba, jeste. Tako da možemo Knoxa da pozovemo da dođe ako on hoće. Izvadit ćemo iz frižidera ovu hranu. Da uzmu neka ono jedu kosti koji će nam samo doći. Mislim doći će samo taj Knox, šta je ovo voda? Ovo je nešto polupojedan doručak. Nebitno. Jo bože, ovo se voda ubuđala. Znači, ubuđala i smrdila se voda. Mislim, divno. Dobro. Ona... The music is over. Aha, on njoj treba neka muzika u životu, ona bi nešto ili da svira ili da sluša. Zove ovog na telefon, ne znam koju opciju moram da... A, dobro, može sad priča. Mala Nikita bi trebalo se nečim bavi, osim sa time što ima da uredi svoj domaći. Ona može da se igra, može i da... Neki instrument. Ček, zašto je put drugačiji na ovom mestu? To nisam pre primitio, ali nema veze. Hire a guitarist. Šta se ovdje dešava? Ali zašto na podu upatila? A Knox je... A da, Knox voli da priča sa cvijećem, tu smo već i prije vidjeli. A možeš da očistiš WC, to bi bilo lepo. Ovo je stvari lepo ovo delo za Evrosimu, nije se tako loša obukla. Ja bi samo prvenio da nosi neke cipele ili čizme, nešto što ide uz ovaj gornji deo, ali nije toliko loša kako se... Da kažemo, sama obukla, iako je tu igrica automatski nešto sklepala. Mi samo treba da sačekamo kada će da bude 11 sati pa da ona dočeka. Opa, pade. Da dočeka kada će da bude ponoć, znači ja kada da dočeka novu godinu, ne znam što pričam, ko... Ko da mi neko tera. Pa što si... Da, i on kopa po smeću. Evrosima cannot take family. Evrosima je nezaposlena. Ona džaba lebar i ona nema kakav odmor da uzima od čega. Ne, mislim to je porodiljsko. Ne može ona ide na porodiljsko kada ona nema posao. Ona je spisateljica, ona piše knjige. Ona će da uzme nešto da jede malo. I onda će da popriča sa Knoxom kada on završi s ovim cvijećem. Jeliko sam stavio nazad u... Pa... Kako se zove... Ju? Okej... Božidar... Božidar je porastao. Božidar je porastao, Božidar je a charmer. Tell us love to socialize, okay. They can share the love with other sims. Znači, dobro, to je lepo. Eto i Božidar, pa rekli smo da je u stvari Božidar u rođendan, zar ne? To je...
ali nisam očekio da će se to desiti ovako kako se desilo, ali eto, ipak se desilo. Tako da imamo sad 3 gegavca, nemamo ni jednu bebu, bože 3 gegavca, imamo jedno dete, 2 gegavca i uskoro će se Jevrosima poroditi, ona je u trećem tromesečju, što znači da može se desiti uskoro. On ide da priča sa svojim bratom koji sedi na ovom krevetu i jede. Ovi zajedno slave, što je lepo. Ona bi trebalo da može da ima kao resolution. Možda, možda i ne može, to nisam siguran. Make a resolution, može. Raise skill, get promoted in scouts, ona nije scout, a da, može ona da postane izviđač i svašta nešto. Pa klikat ćemo raise skill, to je njeno rezolucija. I Evrosima mora da napravi neku svoju rezoluciju. Znači ona može svašta, get a boyfriend or girlfriend, get promoted, raise a skill, write a book. Ima 7 dana da napiše knjigu. Get fit, lose weight. Nek bude da napiše knjigu. Znači to će ona da uradi. Njoj se jako spava, ali barem sat vremena, barem još malo popriči se na Knoxo. I ovaj mali je gladan. Made a resolution to write an entire book. To za nju i nije nešto, ona je već napisala 3 knjige. Ova mala hoće da spava. Nema sutra školu, sutra je nedelja, tako da to je izbjegla je školu. Jer je rođena na praznik u subotu. Tako da, što je ovaj sad tužan? Pa ko ti je kriv što si od onog do... Pošto je bila i dobra hrana i loša hrana, on je izabrao onu lošu. Ko ti za to kriv nego ti sam? Nek malo vežba thinking. Znači, razmišljanje mu malo treba. Ovi mali ide da jede, to je okej. Dobro, sad ćemo malo da ubrzamo jer se ništa ne dešava. I evo, ovo je Don Lotario, on se pojavio. Možda ne bi trebalo da flertujem pred njima. Nema veze, koga briga. Neko ona, u stvari, sad je već 11 sati, može da gleda na TV-u doček. Tako da to je bitno da ono odradiš jednu rezoluciju. Sad kao ima negativno sa njim. Ali on je došao random na vrata i mi smo ga pustili unutra kao... Tako da ne znam zašto... I ovaj doček nove godine. Kako divno. I sad je countdown. A i ona isto gleda, aaa. Samara. Opa. Okej, divno. Dobro, ono može sve dodati da spava. I ovo je praznik prošao, super. Tako da, prošao je super praznik, imali smo dva rođendana, Nikita i Božidar. Tako da mislim da je ovo dovoljno za ovu epizodu. Mnogi stvari su se desile. Sad je proleće, tako da sledeći epizod će biti u proleće, više neće biti snega. Ja ovo mnogo volim snega, ali neće više biti snega i proleće isto lepo. Tako da, nadam se ste uživali u ovoj epizodi, ja jesam, meni je uvek zabavno kad snimam. Ovo je sve za danas i
Ciao, sono Sara.